Maleni me zvao, sad treba da dođe. Eno ga Maleni. Slušaj, ima nešto što ćemo kazati da bude anonimno, da ne čuju to posle, da znaš. Da. Može probaj jedno, pa onda drugo, mogu sad? Može. Može, ajde moram mi sve spod, ajde sve to ovde, pošto je. Ne mogu da vidim baš dobro. Čemo u Hacijendu bolje, da ne budemo napolje. Znaš da mi jedan fan tamo, ne znam tačno koji kako zove, ljuče mi, pre dva dana mi dao troje telefon, kao neke devike, kad zovem, kad ono besima telefon, jebo, te vidim na Viberu. I? Kad se ljudi služi briljotinama, to ti kažem, znaš. Znaš da je ovaj Suljim, Suljni točka, znaš da je Suljim se poselio, mogu kaže to javno, na primer. Ti čuo? On je živi ovde izostan, privatno neko tu da živi, on se preseglio u Švedsku da živi. Radi tamo fizikaliju. Točkovi od Sulje? Sulja, Sulja, ne Točkovi, nego Sulja. Sulja, Sulja je komčija naš. Da, da, gde on živiš, tamo ili vamo? Tamo. Tamo kad si nabrat, koliko da ima, 2 km da. Šaka? Pa nema 2 km, bliže. Metra, tako, a reci ti meni, ne razumem, šta s Točkovima Sulja? Ne, ne su ni Točkovima, nego kažu, posljedite, samo ti kažem Sulja, ta osoba koju su napali onda. E, on je otišao živi u Švedskoj, a ovde stani za privatno. Radi fizikaliju tamo u Švedskoj. E to sam saznao za Sulju. A onaj, kao zove onaj što radi za Pink Shisha s vama kao gost? Ono što ima Anu Hrvaticu. Avduj Loka? Avduj. E, on je pokušao meni preti. Pa sam tamo preko nekih likova. Znači, ja biti kako zovu iz braća Jerkovića, ga stopirao, pomenuli su me, opomenuli su ga da Miši ne preti, pa treba pregi nekih 3 dana, a sad ne zazni njega. On je ovde kad je bio, i ti si video, on je više pio nego Miloš. Pio razne vrste tako, koja čuo sam da se ga oterali. Evo i dan danas, to je bio nerazum, aj pre 2 god, živu na sadu. On i Tana Hrvatica žive kao dva peskočića. A rej se mi, da isti njega video? Nisam njega video, sam se čuo samo s njim preko telefona. Pa kako on tebi pretio? On je tad bio u Beogradu. A otkud ti znaš da je to on? Kako ne bi znao, da što ima ljudi koji njega poznaju. Tako da znaš. Hoćemo unutra, hladno je napolje. Hladno, meni nije hladno, može. Ima još nešto, kažem, ajde. Ajde unutra da otvoriš svesku, a? Da, svesku, jesu, da. Sad sam, sad, i neki put koristim ljuga, ne koristim samo jednog, dve, tri sveske. Ne vreći. Šta si ti toliko sveske? Ne vreći, gdje Bog, gdje ima dugo sam zapisao, da te ne spogu. Može unutra, ajde. A mi on se dalje pije, je? Ili prestao? Prestao je. Da ne poveruješ. Da, da ne poveruješ posle 15. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Miloše, kako si? Dobro. Čuo sam da si prestao da piješ, kao? Pa vidiš da nemam flašu. Dobro je, da te bude nekako dana. Dobro, za dva dana će bude karakter 15 godina. Da, rukuje, od šta se tiš? Ajde, ovo. Dobro ti radi prodavnica. Prisme, ovaj, samo sam se posekao malo na... Dobro ti radi prodavnica, otvoreno. Da, da nisam vidio ja. Šta si ti mene zvao? Šta je to toliko hitno? Ajde, ajde, sad ću usjedim. Evo ovdje. Gde ću? Sad ću mi šta zapisao sam. Skrima dosta toga, ja sam te ovdje. E, imaš ti jedan. Upozorio me se krajem novembra dolazi. Gdje ozi jedan Hrvat iz Splita? Što se provozili ove... Ove, to duje više zna nego ti. Što se provozili neke... emigrante sa Bliskog Istoka iz Srbije u Hrvatsku da mu vratite 20.000 evra, vada dugujete mu neki novac. Ja ću zapišem što ovdje bilo i kako se zove taj. To prvo. Ja i Dušan smo provozili. Da, ti Dušan. Dušan je provozio, ti nisi. Dušan je provozio. Aha, ja nisam, a šta sam ali ja? Ali oni pa vi ko mi ste ga provozili, te migrante, on nije, hvala Bogu, nije bio tu. Fiks man iz Splita, iz mesta Split, rekao je ovako. Vraš rođeni brat, znači duje, sa Dušan dvore da pravim kobijem kafe zave pod nekom vrede krišom, krinkom. I mi se snimanja, nije to vrede bio se. Dušan je nekako prošao od Fiks mana, pošao provoziti migrante sa Bliskog Istoka i Srbije u Hrvatsku, a njegov brat rođe to Fiks mana. I dalje u zatvor, 3 godine u zatvoru. Pitaš vi mene, kad ćeš mu da mu vratite, kao ko 20.000 evra, on kaže doći će kraj novembra da se vama to vidi. Da mu vratite, migrante udar krvo svijetom. Hoće da dam ja tebi da mu ti odneseš? Šta da mu nesem, novac? Pa da. Možemo da vidimo. E, ne znam, znaš kako, ne znam, ne dozvoljamo preko granice, preko 10.000 evra, možeš prijeći na granici. A nema veze, ti povedi još nekog, imaš nekog drugara? Evo, ja ću da idem. Imaš pasoš ti, jeli? Može, možemo da vidimo. E, to da. E, to, ima još, sad da čuješ dalje. Evo ga je papir. Besin, ovo je kao povedna informacija. Kažu, Besin ima oko 5 deteta i 3 braka. Ima dalje. Pa on ima sa jednom ženom, ima 6. Moguće vam kažu kao 3 braka. Evo, sve ima dalje. Kao Miloš, pazi ti za ovo Miloša Đukića i stao. Kaže, Miloš Đukić je sin kao od Baneta, možeš misliti, onog Johnnya. Tako je izašlo. Ovdje ti piše od Dane. Daneta, Daneta. Znaš čitvo Dane, ne znam koje te je Dane. Od Daneta, da, od Daneta. Dane je njegov brat. Da, e to, sve, i to svi ide na klip. To je rekao ovaj dje na klip. Ovako, za Zeku. Zeku je kao Boriće za naftu u JNA.
Slušiš da imaš radio? Nema za mene. Rekao si za tebe ništa više. Evo, da, bolje. Da, da. Evo, ako, znaš što kaže još za Zeku? Zeka ukao vojno vozilo i udario u lipo drvo, ono jako. I onda je što je bilo. Miloš Žuki, znaš kako te bio zovu? Šta piše ovdje? Smik, gospoda Prstanova. Imamo dalje. Zekao majh nogu je kokoličan, sad imam kao tableto alkohol, u slučaju da prav alkohol koji izlazi mu pena na usta, kao da ima besnilo. A kao Miloš Žukić je patio Džani da uradi abortus. Eto, to je sve. To je sve. Zato što je Džana trudna? Moguće da je tad rani bila trudna, pa je patio, patio abortus, moguće je to. E sad idem nešto drugo, evo ako da kažeš meni za njega bez ezenja, a to da kažeš Dušan da, da za novac iz mene da njega odvoji. Bez ezenja kako žao jedan sa Floride. Rajić. Samo nađem tog Rajića, samo ovo. Luci, maleni kostruja je. Evo ga, našao sam. Aleksandar Rajković sa Floride. Posao je novaca, čovjek neće bez ezenja, kako da kažem to. Pum. Kako posao je Doneciju, ukupno 350 američkih dolara i kaže da je to kao mi još da podelimo, znači sad dolazim sred ujutro pa tu da se vidi šta, eto, to je to. On je čovjek, znači, ja, bije prevarant. Pa ja sam zaboravio to da ti dam. E tako daš, Aleksandar Rajković. A koliko je to u dinarima? Pa ja računam u evrima koliko je, sad ću ti kažem. Neki 11.000 dinara, 11, 22, 33.000 dinara, 33.000 dinara i plus 5, 33.000 dinara i plus 5.000 dinara, to izađe oko 38.000 dinara. 38.000 A nije 38.500, a? Može da ti liko makne, to da, tako, to, to. Vi kako ćete dati u dinarima i u američkim dolarima, to ja da ti dam. Sjeti ne ruduje sad kad dođemo u sredu. A stani, ti misliš da je stvarno taj lik poslan? Slušaj, tu lika znam od ranije, on jese, on kaže svako mjesec, znači bez veze, o svako mjeseca vama šalje po 350 američke dolara mjesečno. Nama? Nama, i sad je rekao na kraju, kaže, kako ješ tamo da radiš, kaže, po, deli to se mjesečno na pola. Znači, ako ide na 3 dela, otprilike, ako, ne, ako ide na 3 dela, 350 podijeljeno sa 3. A kome, kome treći, ukida damo treći del? Ne, treći je duetu, vama produkciji, jedan je mu deo i meni treća. 350 podijeljeno sa 3, pokud to izađe oko 125, tamo. A stani, a uko, šta će uku da zostavimo? Ne, uko izostavimo, samo kaže na 3 dela, to je to bilo, tako ti kažem. Aj uku da ubacimo isto, da bude na 4 dela, može. A kako mi nismo dobili tu uplatnicu? Pa ne znam, ja da... Ne, nisi, ali sad rekao što pogledi o Merci, ne bi se bavio. Je li imaš broj od tog lika? Da ga zovemo, ne. Nemam broj, ja mogu da pokušam kako izgleda te lika. Pa je pozovi ga, gde ti pisao? Preko Instagram, mogu da ga znam preko Instagram da pokušam. Pa zove ga preko Instagram, maj nek se javi. Ajde imamo dedu. Može, da stavim na tome još koliko sati, 7 minuta. Pošto to nismo nema pozdravili, veze, a to šta? Nema. Tak, uplata nije bila. Zesu, uplata nije bila. Znači, zbog čega si ti došao? Zbog tala od 350 dolara? Ne, ovako smo došli malo da se vidimo i to, znaš samo. Samo dok idemo ovaj ton, neka. E sad zvuk, aj sad te pitam. Samo. A za uku, jesu nešto za uku pričali? Ne, Uka rekao preko snimka više ništa, ja sam tamo rekao ne zvoljava Uka. Uka ne ide na snimanje već godinu dana zbog nešto, zbog branje sudova. Da, tako je. Evo ako, Rajić, Rajko. Ja sam vojnik, jesi vidio kako vojnik sam? Ja i Nado. Da, za tebe sam kao čuo navodno da si u zatvoru jebote. Da. Jesi bio zatvor sinoć? Pa, bio je juče sam izašao. Bio je u pritvoru? Juče sam mu pustio oko, kad smo jeli bljeskavice. Preključe si izašao. Tri dana. Da, pre... Ribu kad si jeo. Da, ribu kad smo jeli, da, da. Znaš šta su meni rekli za malena? Da je neki dan skočio sa mosta, a spasili ga ovi... Evo, našao sam ga. Policija, ova nečna, izadaš, nečna samo... policija. Okreni ga. Jer istina to? Da si skočio sa mosta. Evo da mu pišeš skočio. Poruku, zovi da ga. Da vas zovem, sad da vas zovem. Šta da vas zovem? Pozovi ga, šta da ga zovem? Evo ga. I upali zvučnik, ajde. Aj, pojačaj se. Ajde, mora se zahvalimo čoveka. Evo ga, tu je ta. Zvoni, da. Eto. Evo vidi tebe. Nemoj, ne, te, sebe, sebe. Sebe i Miloš, Miloš vidi tu. Ti Miloš zajedno, ajde. Ajde Miloš, stani to da nebude ne... Pite ga da podelite ti Miloš lovo. Samo ga pite, kad si nam postao pare. Mislim da je postao pravo sam pre 7 dana otprilike. Kaže, evo tu je dole. Kad... Ja ne bio nikad zezo, znači, on je ozbiljan. Da, da, da. I meni, znaš koliko su tako poslali. No, sad ne, ne, ja njega znam mjesec dana. Sad imao vilu na Dedin. A jesi pričao sa njime, se čuli? Nisam, samo poruka smo pričao, samo poruka. Nismo, nismo, nismo. I da se on ne razumio sabu koji si sam drugo ne lovio, samo 8 komada. I on kao ne bilo ko. Meni tako slali. Zato ljude batali, to što je mrešao, razumiješ. Pa ja bi imao vilu na Dedin. Ja počeo ću vam poslije ga zovem ako se javi, to je to, razumiješ. Obuću ga zvati za 5 minuta.
ali, ali on je rekao posle, na kraju, i ako ne dobije novac, da mu jedem da sam dobili nisam, da znam šta je. E to je to. Evo, usrali smo se. Kaže, ne znam za druge, ali mi je rečeno da će dobiti deo 350 američkih dolara. I samo kome je postao. A što mu ne kažeš da pokaže uplatnicu? Ja ne znam za to, maleni. Meni niko nije postao. Pokažem, napišem u poruku da, da slika uplatnicu. Kaže, da, kaže, imam dokaze da, da li me produkcija laže. Ajde, nek pošalje. Okreni Duću, Duću okreni, pitaj Duću. Da. Ja sam pitao, rekao, neće dolaziti. Duću. A pitaj ga za tih 350 dolara. Pitao ću u sredu, nemoj sad, jete. Rekao, ne može da dođe. Pa ne, da rešimo ovo misljenje. Šta smo mi lopovi ovdje? Pa mi ne poručujete da deo. Mi smo svakog... Kaže, takav je bio dogovor. Daj počitam, da počitam poruku. Aj, pazi, ti ne padne sam ovo. Šta mi ne padne, telefon? Ne. Dobar ti telefon, novni. Nema, nije novo, to ti je Note 9, sam su. Pazi, ti ne padne. Nema. Ja piši, čitaš moj poruku, čitaj njegove sam poruke. Eto ti. Zamisli da je telefon pao, a? Pazi, molim. Ovo ne bi pisao. Gdje se ti oči, brate? Loga mu oči, što da kažem. A nije, vidiš ovo, neko iskosio i... Vidi ga što je odgovorio, maleni. Da, ne. Obeska moje pogledače. Moram da ovo moj, sad ću, gledaj. Jes nikad donesi i nisam dobio, to je pisao, to je istina. Dani, mi ćemo da stavimo lovu u džep. E, sad, da, kao do... Pazi, čekaj da počne. Samo pa ostavi to. Ne, de ti kanta. Da. Maleni, da ti ja nešto kažem, gledaj. Kogod pošalje donaciju, dobro. Taj dobije donaciju. Da, ali ovo sve vidim sredo će dobiti kao dati deo se deli, 350 podijeljeno sa 3. Pazi, generalno meni niko nije poznao. Verujem ti, da. Vidi sa Duletom, meni kod Duletu da... Ne znam, vidit ćeš i sa Duletom. Ali ja mislim da tebe jako bambusa i da te trpaju. Zapamti, Aleksandar Rajković sa Floridi tako reci Duletu, ja u sredo ujutru dolazim oko 10-12 sam ovde, eto, to je to, tako da znaš. Eto, to je, vidim da li ima još nešto ovde i to je to za sad. Ako sam nešto propustio, eto, to je to. I jedan što mi se žali da mu kradeno kola treba i kako se zove jedan iz Španije. E da sam mi to na snimku što sam u kolo kradena. Pre 20 dana. Eko, mogu ti bilo ko da ti to krade, jebika. Nema veze, možda će da mu pomogneš, kaži. Da, jesi. Nego, električ auto mu kradem iz Španije. A koji motor? Eto, ne znam, stvarno, električan auto bez razgovora. Koliko baterija? Ne mi je rekao, običan, ovaj na... A ti je ti rekao koliko baterija ima? Ne, moram ću ga pitam. Ne ga pitam, a... Da, to je to za sada, ako možeš da izničiš pa nešto da te pitam. Slučaj. Ajde. Dašo nešto nije izlazio ni u srpske medije. I slučaj, jesi. Nema se da se pitam. Slučaj, ovako, što sam ja stvarno. Nešto ovako, zbog sebe, nema to veze s vama. Ja sam trebao petak, ako mi budu govorili petak i nedelju uveče, imam na simenje zadruge, znaš. A reci mi, šta će ti u zadrugu? Uđem ono 25 dana, kako ti kažem, radi popularnu situaciju, sad traži 25 dana, ne budem više to. Zna nisi, ti pisao ili su oni tebi pisali? Ja sam nešto pisao, ali pitan ću dođem ovaj povredio nogu, ja sam trebao dođem s Ivo Grgulić u zadrugu. On nešto preno 5 dana nogu gradno povredio, jebote. Znači, neće moći 150 da se oporavi. I koliko loviće dumeš za 25 dana? Pa ja sam tražio da uzim tu negdje oko 800 evra. Ja bi mogo ti tamo da izdrži psihički? Izdržao bi tamo 15-20 dana, ali 3 meseca nije slučajno. A kako ako na 25 kažeš, kako bi 25 izdržao? Izdržao bi 25, zato što razumeš 24 sata i si ne obraćaš pažnju. Zato lova je u pitanju. Zbog love misliš? Da, što sam manje plaćen, jer tamo mislim da plaću oko 100 dinara po dana. A hoćeš da ti ja dam 800 evra da ti 25 dana budeš sa Milošem ovde? Da bude Milošem ovde. Da, ja bih mogao da izdržiš sa Milošem 25 dana. Jebote, ja sam Milošem 25 dana, ja budem sut. Tamo da imaš za novu godinu. E da, kad si spomenuo, čekaj 25 dana. Nešto sam hteo. Sam blokirao pamet, nešto hteo kad si spomenuo. Ja mislim da bi ti za 25 dana počeo piješ ovde s Milošem. Čekaj. Da li bi on i Miloš po te gajbe, e. E, mogu se počistim ovo, sam služao pao piksla. Pa. Sad će Miloš traži metlu. Da, slučajno. Traži metlu, da, metla mu pobegla. Da, ovo, ako hoćeš, mogu da kažem javno Zavdulja. To je kao da snimim, ovo može snimiti. Ajde, upalimo kameru, ajde. Ajde, to Zavdulja da kažem. Ajde, može. Može, ajde. Ovako, neki su, znači, drug deo Beograda, pošto taj Avdu bio trenut u Beogradu, htio da mene napadne, pa su govi neki moji drugari upomenuli da to ne radi, i jučer se zadao da se Avdu iskrivio, ali Avdu dok je bio ovde,
za produkciju za ove, on je mnogo više pio od Miloša, pio razne vrste piće, nije samo pio pivo, pio je, ne znam, Don Perignon, na primjer, pio je vodku, pio je sokače, pio je... Mojti pio isto. Mojti, bio je viski, pio je ovaj, kaže ono, kaže... Sve pio, pio rakiju i tako... Sve najskuplje. Sve skuplje, Marignon. I kad je otišao da je, da je najrojno, da je bio pomenut da ne pije, taj Avduj, isti, ko otišao sa Anom Hvatnicu, no je sada živi. Oni da danas u Pekinu žive kao besnoći, kao Džanoš radi dan danas. Znači, žive kao neke prike košarim. Miloš, je bi mogao sa tobom 25 dana da izdrži u Hacijenti? Ne bi je mogao 25 dana. Ne bi je smešan, da bi šipa da me napisao. Možda bi te naguzio, nikad se ne zna. Opuziti to, neću ja sam Miloš ili susjeno. On kad popije ovo, radi ga na... Da. Na bivšu ga radi. Skočim, želite, to ti kaže to. To ti to sliče toga. Je li imaš nešto varedno da nam kažeš? Čak sam li mogu. Nekom, sam li neko zove, idem li ovaj, Rajković možda. A šta će da bude za ovo 20.000 euro sad? Kako? Za ovo 20.000 euro što trebalo daju ovdje. Da, on je rekao, kraj novembra dozi, oko 25. novembra dozi ovdje pa vidite. Što bio prevoz migranata. Znači ima ti nešto da mi pozemiš, vrati, da mu vratim. Ja dakle da pozim je, vrati. Pa da me poguraš sa 500 maka. Nemo dakle. A za koliko bi... Evo da ti kažem, ljudi, da vam kažem to javno. Ja nikome ne pozemljam novac, ja nikog ne tražim novac, da se razumemo. To je to, da pozemiš. A dobro, aj bi mi dao da se oprostiš od toga. Da mi ne pozemiš. Šta se oprostim od toga? Pa daš mi, da mi pomogneš, 300, 400, 500 i da ti ne vratim. Da ti ne vratim? Recim da osta, ali nemam toliko, verujem. Jedno da ja tebi ne vratim. Ne mislim da ti on ima da ti da. Ja sam čuo da on zajebam kockar za njega. A? Da, nema, priče s tobom. Da, čuo sam njega da zajebam kockar. Da, ja igram. Da. Daj mi sad 100 euro odmah idem da idem. Da, verujem ti. Voli on, voli da lupa u kaparate. Da. E sad, ne pokušaš da pozovem ovog. Smo rekli. Ajde, zovi ga. Čekaj, sad ga je prezgubio na Instagramu, on nije valjda. Rajte. Blokirao, setio da si. Na Facebooku si ga zvao malo pre. Evo ga, našao sam ga. Ja sam ponovno go rekao, ono zbog novca, on tri deo. Miloš, budi tu sada. Tu sam. Kako da pokažu uplatnicu? Može. Da, ali uplatnici kako piše na engleskom jeziku. Iz ime dobro baš engleski. Nema to vezak, ne veš ćemo. Kulira te lik. Molim, na Floridi živi, tamo mislim da živi u Miami. Na što će ti se javi taj? Kao što se javio Besim ovaj za kola što je što mu da 150 evra. Nervoze sad, bilo što uzo pivu da pomijem. Evo, a presto da pije. On se pripao tako nekog čovjeka. Kad me nerviraš. A da. Evo viš. A tri dana nisam liznu. Tri dana? Evo, ti mi nerviraš. I samo špaš pivo kad ja dođem ovdje. Pa zato što seraš mnogo. Primaš se. I ti prigodiš što sram za gotovo. Ja sam čuo da si ti obio banku. Dobro, neko ti rekao, da. Rekao mi neki Nikola Đurđević. Da. Pazi, pao ti, ključevi su ti pali. Uf. Šta sam još saznao za tebe? Da, trpao si glavu u kontejner. Tamo kod tvoje zgrade. Ne, ja se. Ne, da ti kažem. E, hoće s nama da snimimo emisiju ovaj kantaroš i da rovarimo po kantama. Kad to počinite, u sredu? Pa već je počela jedna epizoda, možemo drugu. I šta, koliko se to plaća prilike? Pa... Svašta sam. Pa tebi ću da platim po kanti, ti si ozbiljan. Da. Ozbiljan si igrač, brate. Koliko tražiš po jednoj kanti? Šta je ovaj čekaj, ja sam rovim po kanti šta radim tu. Pa ono što može... Ono što može se prodat, gvožđe, mašine, šta već imam, šta... Dobro, to ide ko fiske trgovine, što je li? Što tu? Objasni te pite, ko fiske trgovine, objasnite mi. Na šta pije, siš nekad na pijacu? Jesam. I kad vidiš onu mešovitu robu, svašta prodaju, e, snimiš u kantu nešto da može se prodat. Imaš lampe, vazne, ovo, ono, da. Koliko bi ti po kanti jednu tražio? A to kad ideš u trgovinu, kupeš nešto, a to? Ovako, penio kanti. Može bude oko 1000 dinara ili malo da spustim cenu. Pa bojim se. Pa ja mislim da malo tražiš. Malo je to, treba malo više, a? Mhm. I šta? Budem u kanti jedno 5 minuta i onda izađem iz druge. I šta, slušajte mene. Slušajte mene, u kantu na primjer sad nađeš pun kjesu pare. U, to teško. To treba njemu da daš. Imaš svoj kantu i nađeš, ne daš sam plaćenu. Cari, ovo je malo. 5 minuta, dobro je kanto, 5 minuta. Kako da ja budem u kanto? Izađeš na dan 20.000 evra. Pa idem ja. Koliko treba da ću mi u kanto? Jesi nekad nešto vredno bacio u kontejner?
Retko kad, to sam izvuku, retko kad. A šta je to, šta si bacao to da je vredno? Recimo, ne znam, mogu da budu ključevi da mi upadne, ne znam, 300 dinara, ne znam šta već da mi primer sam. A od aparata, uređaja, nešto. Ne pamtim, mislim to rekao. Kad ti pregorio si sivač, to može mi se desi, sivače nikad nije. A to se može i desimo 3-4 godine. Fez ako... I reci mi, pod kontener treba koliko minuta trebaš, ima određeno neko vreme. Pa ne, si gledao klip Kantaroši? Nisam, nisam gledao. E, ima na YouTube kanalu, možda uđeš da pogledaš. A koliko to bude otprilike, to te pitam. Pa ne znam, idemo 2-3 sata, obiđemo jedno sigurno 40 kontejnera. 40 kontejnera, 2-3 sata. I sad recimo, ako pod kontejneru 1000 dinara, klip se kao 4 sata. Ne, ako je u kontejneru, dajem ti primjer, jelka ili flaša neka ili igračka, mi uđemo u kantu i uzmemo to. Dobro, uzmete to, da stavljate posle to. Pa u magacini i onda na pijacu idemo da prodajemo. A, znači to radite, zato se tako čudim da kao magacin odliko stvari jebote. Pa jesi vidio mene kako prodam na pijaca, jesi gleda klip? Možda vidio sam nešto, da mogu se nešto malo, da. Tako, nađemo po kante i skupljamo i odmah na pijac. Može, koliko se to radi dana, taj posao, to radi to? Pa kad imamo vremena, odsednem u kombi i odemo. Može, ali to između 12 do 5 sati, to može to vreme. Ti bi 5 sati dobilo za mukotenje. Ne, nisam razumeo. Kažemo 12 do 5 i zaberemo neko vreme. Jer već oko pola 5 pada mrak, razumeš? To ti kažem. Tako teko to vreme da vidim. Kaki su kante tamo po Dedinju? Jer pa nema sad dođu u sredu, četvrtak i petak. Kak su kante na Dedinju? Kontejneri? Oni metalni, znači imaš petalni pazića kontejneri. Pa jesi snimio nekad nešto da je bacio neko zanimljivo? Jesi možda pred kante da su bacali? Jedino bilo zanimljivo, na primjer, kad sam uzeo 2-3 komada, kad neko bacio stari parket. Uzeo 2-3 komada parkete, mi treba uzor kad bude menio parket u stavu. To sam ušao, na primjer. Parket bacio stari. Znači ti si to snimio i uzeo si... Da, kad ti ja propade sam, neki... Da, pre 2-3 godine još bilo. I to čuvaš već 3 godine? Da, ko ne radi parket, daj, jeste. Znači, kao uzorim da znam, da ima dizadno. I neću ga minat u šta nego parket. Znači, raspoložen si da ideš s nama po kante. A gde to, ovde ili gde? Pa evo, idemo kod tebe, gde ti živiš? Ja se ljubim, brate. Čekaj, razmišljam gde, koji deo Beograda je... Gde su kod tebe? Gde si ti? Gde si u centar Beograda? Jesi ti na Dedinju? Jesam, a nemoj baš po meni, idemo tamo dalje. Ne, idemo Dedinje. Dedinje, a nemoj moju adresu, nego malo dalje od mene. Ne, drugu adresu, dve ulice dole. E, može. Znam tvoju ulicu i broj. Nema veze sa Dedinjom. Nije moraš da bude 35 na crkvu, se ludi jebote. A vidiš naši broj? Znam, nije tamo. A šta si tamo tražio? Tamo drugari znam na crkvu. I tamo živiš non stop. I tamo izad imaš komunikaciju sa hakerima nekim. Ima komunikaciju sa hakerima s Instagrama, verujem. Pa normalno da imam, koliko su mene puta blokirali. Pa, rekli su koliki imaš stan. 33 kvadrata. Tačno adres. To sam ja tebi rekao, radi to si čudu. Ne, ne, njemu rekli. Ne, ne, meni. Pa sam tebi zvalo. Dobro, šta si joj rekli još? Da si menio pločice u kopatilu. Ovo je, ti ovaj radi. I da si tamo po 10 sati, a kako si tamo po 10 sati? Ne, izvini, ja sam, ovo je tvoj. A tamo ne živiš. E, si renovirao kopatilo? Jeste. Saš, ko je to? Ako? Ko je to? Ko treba? Ko treba? Ajde, zabiđi me. Bravo. Mogu ti reći samo da ti je prvi komšija od ovog. Sa tvog sprata. Ko je komšija? Samog sprata tamo režimu to izgleda. Čelavi, čelavi on je li. Gledajte po 8 sati, 10 dnevno. Tu spavaš sve. Ne, na crku misliš? I rekao mi da ću na crku. Jel blediš nekim likom čelavim? Ne, na crku. Na crku pitan, pa na crku si nostao. Upitan, općina Čukarica. Sada tamo, bio sam nekada sam dolazio tamo. A došli tamo na 15 dana, ne živim na Zezabre, ne lažem, ne živim na crku. Dokaze. Pa ima do desi dokaze. Znaš ulice broj? Sve. Ajde, već ćemo tu ulicu. Znaš ko tamo ulici me zove? Kaže napravim, tu ulici je drugo zove. Gdje je Varadin? Zdravko se zovem, Željko. Reci mi, vi ste od Cerak i Dedinje. Nije, to Trč nije. E šta ta brema ulica koja ima na crku, šta ta brema ulica, Crni Hrastovi, Ripa ulica, Ripar, Jabanička. Pa da znaš kako živiš. Ne, Kesanova ulica, onda ova, ne, ne, kada počne na brema ulica, bavim, Omorike, Kedrova ulica, ima i Jasanova. Ja su dosta tih ulica tamo zemljih zove. Reci mi, je li imaš nešto u tom tepteru ili je to to? Mislim da je to, ako sveti nešto u računu reći ću, eto, to je to. E, treba neko da pozdraviš možda. Da vidiš. Ma, to je nešto gluposti. Da sam pristano. Znači, nemaš ništa, a? Mislim da ne, sam. E, imaš. Pozdravi ti loš mi influencer.
Da, jedino to, to mislim bilo ranije. Jer sada ja da mi rovim ovo što mi časti meni 100.000 dinara. Da, da, da. E, da, ja što te pozdravim, Miloše, dobro sam se setio, može snimak. Kosta. Pozdrav, jedan Miloš mi, jedan drugi Miloš, to što tamo radi nešto u Pink televiziju, rekao da se pozdravim ovdje. I da je to. Kaže, Miloše, najbolje znam, a njih to Miloša zove da učestvuje zadruzi, zato se Miloš ne odvoje od piva zbog toga.